Pa je, kaj to? Nego, stari moj, htio sam ti reći, malo prije nek si došel, grof je zvala. Ne, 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 Ferdu zadnji put donio kući sva jaja, ali... Kak si to spotak? Pa tu su ljudi tako malo poremeći. Oj, ne... To sam mu ja rekao, ne? Pa kaj ne vidiš budalo, tak? Da udana, još uvijek u prvom bratu, znaš ti šta to danas znači? Čudo! Naša ti, o čemu ti ja, u zadnje vrijeme onako baš intenzivno razmišljam. Ja bi da ti mene želiš. Ajde mi, pa jesam ti lepo rekao da mi je to u dugoročnom planu. Ništa dugoročno, Jure. Nisam ja tvoj pacijent, jel? Za sad nisi. Bolje možda. Je i bolje ta ženitba nego da Lili i Bela odlepršaju. Pa znaš kak se po starinski veli, ne? Gle, kaj se mora, to ne bi trebalo biti teško, ne? Pa ti si meni jedini oslonac u životu, Fer.